Vrati. Bila je tamo čak 2,5 meseca. Vratila se naravno s 3 kofera. Kako je prošla carinu, šta je tu sve bilo interesantno, to ćemo da vidimo. Sad malo se šalimo. Naravno, Maja Marijana, naš gost. Majo, dobrodošla. Nećemo ovaj deo carinu. Pa šala, to je šala, naravno. Čekaj, vidim kako. Lepo, lepo izgledaš. Dobro ti nama došla. Mi ne valja, ja ću se ovako da sednem. Okrenut ćeš nam leđa. To. Neću, ali ne sviđa mi sedi, svoj profil. Sedi da lepa budeš. Kako si, da, kako evo ovako ću. Ove, više ti ništa neću reći. Meni se sviđaju te čizme. Pazi, ja moram da pitam ali to stiglo iz Amerike ili ovdašnje nešto. Jeste, iz Amerike. I koliko ima tu centimetra, ako možemo 16. da snimimo. Ti nisi prvo niska, ali koliko imaš sa... Mnogo dobro izgledaju. 16. Priznaj da si zbog njih okrenula to, a ne zbog profila. E, pa nisam. Moja drugarica kaže da liče na pušku. Meni liče na Aleksandar McQueen, njegove kreacije. Kaže na oružje. Čerka mi je rekla, molim te, obavezno da obuješ ono tvoje tajno oružje. Da, pa baš liči. Čekaj, nastupaš u tome ili samo ovako za... Ma, no šoko je udobno, stvarno. Pa verujem da kad se oduzmu, ništa, skinut ćemo mi to da probamo. Može, samo sve ću da skinem. Molim? Koji je broj? možda ne mogu, ne možda ne da mogu kažu, da probam. Misli će ljudi da se drži ispod žita. E sad šalu na stranu. Ja sam se naravno našalila za sve ovo, nego mene interesuje 2,5 meseca. Jesi li zaboravila za to nisam, vreme? Nisam, jedna sam čekala da se vratim. Stvarno? Meni je bilo stvarno tamo divno. Bila sam u preko 20 gradova. Stvarno je svuda bilo prelepo. Družila sam sa našim, da kažem, Balkancima. I uživala sam i u njihovom društvu u odabiru pesama, pošto mnogo toga otpevam i po njihovoj želji. I stvarno mi je bilo lepo, malo je bilo hladno, više nego što treba. Nego što si zakačila na ledeno dobu o kom se pričala jesam, ovde. Jesam, ovaj... Si morala da dokupljuješ neke bunde, nešto da se jesam, ovaj, kupila sam jednu jaknu koju nikad ne bih obukla, ali sam morala. Ali nužda zakon menja, dobro. I jedno 20... kapica u svim bojama. Prvo je krenula jedna. Ja sam posljednji put kapu nosila kad sam bila mala. Kad sam bila mala i kad mi mama silom ove stavi na glavu i ja do prvog ćoška skinem, a sad sam dobrovoljno kupila na 20 komada. Počela sam sa prvom i onda kad sam videla boje, rekajmo sve. I mnogo je bilo hladno, ali bez obzira što mi je bilo divno... Si bila prvi put u nekom gradu? Znam da si više puta išla u Ameriku. Bila sam... Da sada imala neko vatreno krštenje u nekom određenom delu Amerike. Bila sam prvi put u Sjetlu, pa onda Boise, pa San Diego. O, pa super, taj deo da, si obišla. Atlanta, baš ovo je bilo divno. San Diego je predivan, ekstra. Tri puta sam bila u Las Vegas. Čekaj, koliko vremenskih zona, koliko klimatskih zona ili svugde bilo ledeno? Ne. Ovaj... Pošto znam da Amerika velika i da ima da. Ono različite ovaj, pa, dva puta klimatske sam, zone. Da, dva puta sam čak bila bolesna upravo zbog tih klimatskih zbog promjena. Zona. Da. Bukvalno sam se lečila od vikenda do vikenda. Zato što recimo u Njujorku je bilo minus 15, minus 20, pa onda odem u Las Vegas da je plus 25 i tako to se skršim. A zato njoj je trebalo 2,5 meseca, mislim. Ja moram da konstatujem dok sve to postigneš, obiđeš, odmoriš, pa naspavaš se umeđu vremenu. Jeste, i evo ja sam dočekala da se vratim. E čekaj, ja sad znam da ti frižider nisi odnela sa sobom, ne, da si ga ostavila ovde. Kako je tvojim ćerkama bilo bez tebe? Bilo je divno. Pa uživale su, mogu ti reći, navikle su se. Ali svakodnevno smo bile preko video poziva, non stop. Znači, nebitno koje doba dana, pošto imale su poštovanja, računale su stalno unazad. Vremensku razliku. Da, dobro. Gde si sada, ja kažem tu, onda oni izračunaju gde koliko, da me ne bi budile. Jasno, ali kuvale smo preko kamere. Pa vi ste stvarno. Jesmo. Znači, asistirala si. Svašta su kuvale i onda ja kažem, seci to Tanje, sad uvaljaju seci to. A ja ne, da. Jel me zezaš? Ne zezam. Preko video poziva. Da, ja kažem, seci to Tanje, vodi računa, nije to dobro zagrejano i tako sve vreme. Znači, ja kažem, sad lepo kad se završite, hoću da vidim aranžirano, sređeno i... I stvarno, sva što je tu palo. I Fit palačinke, i Hrono, i Mono, sve. Znači, sve moderno, svaka čast. I kuća me dočekala tip top, ne znam. Stvarno? Da, sve. Godini... Srećna žena. Srećna. Pa ja to majka vas bitala. Kad deca porastu do te granice da te kuća sačeka čista, spremna, uredna? Samo želim da znam, mene to zanima ovako fenomenološki. Pa, znaš ti koliko sam ja ovaj puta promukla? Da to nisam postigla. Ja znam da put do sređene kuće vodi preko promuklosti majke. I preko otupljenih zuba. Tako je. Ali, pazi, sve to bilo super.
super dok sam bila tamo. Čim sam došla kući, odmah je bilo donesi, daj mi vodu, imali nešto da se jede i tako. Pa dobro, znaš šta, poželjela su malo da budu mamine devojčice, ali ja sam i pripremila neke fotke koje si ti delila dok si bila u Americi, pa da malo pogledamo svi zajedno, naravno. Pa čekaj, jesam ja pratila tebe na turneji ili nisam? Malo da nam komentarišeš. Ovo je Florida. Pa dobro, ali tu si na plaži. Ja sam čupala, pa vidiš da duva vetar. Pa jeste, Florida Clear Waters, trava, znači stvarno je tamo super. Plivala malo. Okean je bio jako hladan, tako da sam se brčkala u bazenu. Ovo je bio Las Vegas. Opa, lepo. Je li vam ovo zmaj iz Game of Thrones ili neki drugi? Joj, ne mogu da setim koji je to hotel bio. Ovo je Las Vegas. Ovo sam pokazala kao doček pravoslavne nove godine. Isto Las Vegas. Sjećam se šta je pisalo, da. Da, to je Srpska pravoslavna crkva. A, evo je čuvena kapica. Da. Da li je to kapica o kojoj smo pričali? A boga mi je automati za kockanje. Da. E, ne kockam, ne znam. Nijednom nisi barem ručicu povukla. Ne. Ja sam sa prijateljima igrala blackjack. I? Pa ništa, sve sam dobila, to sam izgubila. Eto, znači nije bilo početničke sreće. Ovo je neka lepa novogodišnja dekoracija. Jeste, ovo je isto Vegas. Tu mi je nekako bilo najlepše za slikanje, šljašti, sve. E, ovo je već New York. A to je sve bez filtera, pošto ja to ne umem. I ja tako kako se uslikam, ja tako odmah to bacim na ovaj... Nema veze, ali ovdje ekskluziva sama po sebi što se ušla u nekoliko gradova za tako kratko vrijeme. Ne, stvarno je lepo, preko ajde malo da pogledamo i mi kako si ti to tamo provodila. Da vidi naši gledalci. Htela sam nešto da kažem. Više puta sam se kanila to da negde napišem i napisat ću jednom na svojim stranicama. Ameri su najljubazniji narod na svetu. Znači, svaki put kad odem, ja to uvek konstatujem. Njih uopšte ne zanima ni da li si debel, ni mršav, ni da li si lep, ni ružan, ni kako si obučen, ni to njih uopšte ne interesuje. Ni kojim autom dolaziš, ni koji telefon nosi. U kom smislu ljubazni? Ljubazni u prodavnici, ljubazni na ulici, nasmejani? Svuda, gde god da uđeš. Znači, gde god, uvek požele ti dobar dan, pitaju kako si, pohvale ti nešto, znači, gde god da dođem. Prosto se osjećaš onako pun samopouzdanja. Da, znači, gde god da dođeš, oni ti nešto pohvale. I onako gledam, prosto nisam navikla na to. Srećni ljudi. Na totalno nešto drugo. Evo recimo tamo sam stvarno maksimalno gledala da idem što više peške. Super, niko me ne poznaje, divno. Moju kapicu, jaknu i šibaj. I baš sam onako iskoristila tu priliku ovdje čim sam došla. I sad naravno meni prija da idem pešaka. I tako sretnem komšnicu i kaže, a što ideš peške? Ja kažem, pa do prodavnice mi stvarno ne treba auto. Znači, ili ideš do kontejnera da baciš džubre i ovi kao, nisi našminkana. Mislim, ja to stvarno ne praktikujem. To smo pričali sa prvom gošćom. Mislim, gde si pošla, šta se očekuješ? Gde si pošla ispred zgrade do šminke? Da, znači si sramote bilo. Do kontejnera nemaš šminke. Sramota, da. To više da ti se nije ponovilo. Pa evo, mislim, dva metra od kuće. Znači, ljudi vole iluzije i ljudi vole da trepavice budu kada jednu Saru Jessica Parker neko slika vodi dete u vrtić ili ne znam u nekim farmerkama, čupava, kakva, već to je sasvim ok, jer ona je zvezda, kod nas pevačica ne sme, pa kako? Da, ja sam prijatelj, imam jednog koji drži stvarno vrhunski restoran u Njujorku, znači dolaze sve face, ono, par excellence. I ja sam baš pitala ko sve dolazi i naravno kako dolaze obučeni to kože, totalno ležerno, ono, uopšte se ne zamaraju tim stvarima. Pa postoji nešto što je scena, nešto što je privatni život. A kod nas, znači, odmah... Kod nas, ako si pevačica, ne smiješ nigdje da odeš, da ne si pur sređen. Ne trepavica, molim te nikako. Prvo trepavica ujutru, pa onda beru zube. Propao si, svi su propali, da. Da, tako da ne vredi, da, moraš. E sad, ono što mene interesuje, pomenula si restoran, pomenula si da je neki naš čovek drži, je li se služe naši specijaliteti ili se prilagodio tamo njihovoj kuhinji? E, tamo, to je neki steak house, to je neka posebna tehnologija izrade ovih tih... za tu vrstu mesa i to je nešto mnogo skupo. Znači, ja kad sam čula cifre, ja sam rekla nisam gladna. Ja sam vegetarijana. Ja sam na dijeti doživljena. Je li mnogo lepo, sem što je mnogo skupo? Mnogo, znači, užas jedan. Ali dobro, ja volim tako te neke salate sa piletinom i više piletinu volim. Taj tek nešto nisam baš... Nisi ljubitelj. Mislim, divno je to sve, ali to su stvarno preskupo nešto, mislim. Mislim, super je sve to. A košta i stašna insla i tehnologija i kuvar i ta lokacija mora da košta. Sve to nešto mese, dana, nešto, sve to. Mora da odleži da bude. A stoji verovatno u nekim marinadama, u nekim biljčicama, travčicama, dok ne otpusti ono što treba. Da. E, pa dobro, lepo. A kaži mi, kako si se hranila?
Jesi morala sve da probaš? Ja znam da u Americi ljudi kad odu ne mogu da odole. Evo, moram da ti kažem da sam 5 kilograma suvojela. Pa dobro. Dobro, sad ću ovdje u lepo vrijeme, sad ćeš ti to da dobro. Da, Dunkin Donuts mi je bio na svakom koraku. Užas. Užas jedan. Ja ne mogu kao čovjek da uzem dve krofne, nego dobiješ za 10 dolara 12 krofne. Pa dobro, da probaš sa ukusa, oni misle na tebe, razumiješ? Jo, i onda one kafe, one velike, male, tamo vamo, znači, mislim, sve je to puno šećera i tako, ja sam sva puna šećera. Ti si slatka. Znači sad si slatka. I sad moram da idem stvarno na ovaj... Kako održavaš liniju inače? Nikako, ne vidiš. Imaš ono red treninga, masaži pa onda ne znam. Nima ništa, sad tu sam stala, zaglavila sam se negde umeđu vremena. Dobro, ali sad ćeš da se vratim, Bože. Vratit ću se, da, vratit ću se. Sad je to 125. Treba mi nešto. Sad će lepo vreme, sad će inspiracija, znam ti kad rešiš to će, kao onda kad si dovela. Nešto mi treba. Nešto mi treba da me inspiriše. Neki vikend aranžman ili... Ne, može i prikrajka, sa čaška. A, dobro, sad ćemo da vidimo. Ajde poslušamo vikend devojku pa ćemo da nastavimo. O, zato ti mene navodiš na... Ja ništa... Na vikend aranžman. Ne znam šta da ti kažem. Neću ostati jedna u nizu tvojih avantura. I prva i druga, ti svaku na probnu vožnju staviš. Bila dobra i luda, sada je vreme na tebe tačku da stavim. Vreme na tebe tačku da stavim. Naivna, naivna, i slaba na tebe bila sam. Ostajem kraljica, iskupljeni pilika. Sve popit ću sekundi. I prva i druga, ti svaku na probnu vožnju staviš. Bila dobra i luda, sada je vreme na tebe tačku da stavim. Vreme na tebe tačku da stavim. Naivna, naivna, i slaba na tebe bila sam. Ostajem kraljica, iskupljeni pilika. Kasno sam shvatila, od uvek bio si ne. Sve, ali nikad vikend devojka. Eto, pa dobro, lepo si to poručila. E sad, ja moram da te pitam, ti kad si se vratila iz Amerike, ti si onda slavila rođendan svoje ćerke. Jesam. Ti si moj špijun. Špijun na štiklom. Otkud znaš ti to? Pa znam. Smo pričale. Ja ne znam šta je juče bilo, verujem. Dobro, ti si sad malo u onoj prilagođavanje. Pa ti si mi rekla. Ne znam, žena, non stop me zovu po ceo dan.
kad ću ovamo, kad ću onamo, pa da se vidimo. Pa poželjeli smo te se, šta sad ja hoćeš? Sam vas. To je prva emisija koju sam ja prihvatila. Zato što, zato što ste vi u pitanju, zato što je Grand u pitanju i zato što mi je tu pored kuće. Pa da, da mislim da je to pored kuće presudilo. Jeste. Priznajem. Sva tri uslova su zadovoljena. Šta traže publika u Americi u odnosu na publiku u Evropi konkretno? Ja, divno. Znaš šta, mnogo mi se dopada njihov ukus kad su pesme u pitanju. Uživala sam. Uglavnom su to pesme s koje sam ja odrasla. Te 900 i neke. 900 i neke, da. Dobro, naravno, traže moje pesme čim sam ja došla. Sve ovo, znači, Dobar drug Borići, To je čudo, Lutalica, Otvori kartir, Me ljubi. Ona dobro zna na svakom nastupu. Ako se slučajno zeznam da ne otpevam, evo ih. Crni panter, da ne pričamo. Napravit ću Lom, Žena zmija, Flert. Moja čerka voli Ženu zmiju. Da, Vezanih očiju. Da, i tražili su mi neke pesme za koje ja uopšte nisam znala da ih ja pevam. A dobro, dešava se, zato sam te to i pitala. To mnoge tvoje kolege kažu. A koje su to pesme? To su neka, kako beš, ono, A6 ili B4? Ne, ova je čak bila... Ova je čak bila... Ne znam. Ne znam, dečko mi je... Znaš ono nekada kad su bile kasete, pa ne znam, sa jedne strane i sa druge. Ne, tad je bio CD. I tad je bio CD. Doneli su mi, pošto oni meni donese onako, naš, i otkucaju, može li ova pesma? I sad, pošto ja malo, naš, imam da je ovako da centriram i kažem, šta ti piše ovde, pročitaj. Piše, dođevala pesma naša. Ja kažem, ju, de to nađe, ko to peva, kaže ti. De to nađe, ko to peva. Ko to peva. I tako da sam nešto ja ti izmišljala. Se nekad ispomažeš sa tekstom, pošto sada svi tekstovi postoje na internetu. Pa moram, znaš šta, posebno ako neke pesme ne pevam dugo, a ponekad i rođenu pesmu zaboravim koju stalno pevam, samo blokiram. Ali ne da ja sam... I šta radiš kad ti si to desi? Idemo svi zajedno. Moj muzičar umire od smeha svaki put. To je moja boljka. Recimo, ja uzmem rođenu pesmu, prošišam reč jednu i ja sad ne izmislim da stavim neku drugu reč. Ja izmislim reči. Znači, te reči ne postoje. Ti si genij. Znaš kome se to još desilo? Samo odjedno vrrrr i ja se okrenem, on pada dole. Znači, onda sam recimo jednom pevala... Nije važno koju pesmu. To se desilo i Leo Martinu na nekom festivalu. Ja izmislim reč, znači, koja ne postoji. Ne reč, strofu čitavu. Dobro, ali ima smisla, pevljivo je, ide. Ma gde pevljivo, to niko ne razume. Majke mi, i on svaki put... A ništa la la la, na na na, to ne ubacuješ. Ne, i onda krene da se smijem i to mi se tako... Desi mi se često to. Zato što znam oko 7-8 hiljada pesama na pamet. I ako nešto ne pevam dugo... To ode u poseban folder. Ne, samo odjednom u crna rupa. Ne postoji. A pitala si me šta traže, dobro, rekla sam od mojih, a od pesama što tiče mojih kolega, Ana Bekuta, mnogo pesama, zaista. Uspomene, to je, ja mislim, bio hit na svakom nastupu. Dobro, ali to je malo ovako jedna nostalgična pesma. Jeste, imam jedan život. Šta sad treba pomirim? Malo tvoju kosicu, samo da ne ometa zvuk, da te naši gledoci lepo čuju. Insekt. Insekta, sa insekta skloni kosu. Znači, Ana Bekuta, Vesna Zmijana, Zorica Brunslik, Dragana Mirković, Ceca, Nino. Dobro, znači, proveren je kvalitetne pesme. Znači, Nino, kako otpevam pesme. Nino doživeo preporod što se tiče pesama. Njegove stare pesme su sada bukvalno toliki hitovi kao nekada. Jeste, i moram da pohvalim ovu mlađu gardu, Aleksandra Prijović. Ove pesme pre ovog albuma, znači stvarno su mega hitovi i Amer Gile, ova... Prekasno. Prekasno, to je mega giga. Dobro, ali prate, znači, naše Amerikance, šta se dešava ovde? Oni znaju sve bolje nego ja. O, pa dobro. Kaže, znaš ovo je, kožem, ne znam, nikad čula, kako ne znaš što je izašlo, kad je izašlo prekjuče. Sad ćemo da naučimo. Si rekao, druže, u Americi sam, čekaj, prekjuče za mene. Ne, nego tamo nisam slušala, nisam gledala ni TV. Da, pa ne možda pratiš ti tamo, da. Nisam ni ništa pratila, ništa, ništa. Ti si radila, menjala gradove. Divno, divno. Sem što je bilo malo hladno. Bilo je malo hladno. Svi su bili ljubazni, topli, dobrodošli za sve, bilo kako treba. I totalno sam bila operisana od svega. Znači, totalno sam se isključila. E sad kad si se vratila, mi ti nećemo dozvoliti da budeš dugo isključena. Šta ćeš da radiš u narednom periodu? Da li ćeš nas konačno obradovati još nekom novom pesmom? Ja koliko sećam, bilo je nekih ponuda. Nešto si pominjala, onako stidljivo. Ima tih ponuda, stalno, ali ja ne mogu nikako da se odlučim. Ja nikako da se odlučim šta bih ja to u stvari da snimim. Ne znam. Ja se u stvari oduševim, a onda se posle dva meseca nešto... Splašte moje oduševljenje, da. Tako da vidjet ću šta će to biti. Imam puno ponuda, moram malo da razmislim.
Da li imaš u glavi neki ritam koji bih htjela sada ili neki žanr ili pa ne znam, znam samo da to neće biti balada. Mora bude brza pesma. Živaca za baladu. Nemam živaca za baladu. Pa nemam, imam kad su drugi u pitanju. Za baladu su, dragi gledaci, najbitniji živci. Dobro, jeste, to smo sada zaključili. Kad su drugi u pitanju, ja imam živaca i volim tuđe balade. Posledno kad recimo ovaj Peđa Medenica u pitanju, obožavam njegove balade. Postoji čak i onaj moment, kaže što ne dokreći život i alkohol, to uradi Peđa Medenica jeste, pesmama. Jeste, da. I da, i njega su mnogo tražili, isto, stvarno vrh. I baš onako sam srećna stvarno kad vidim da koje se sve pesme traže, kako to publika peva. Zadovoljna ja si njihovim izborom. Jesam, kako ali da ne. Ali sad nisi sigurna gde ćeš ti, u kom ne pravcu, znam. Da se ja okreneš. Ja ne znam gde ću. Ja ne znam uopšte u životu u kom ću. Znam vidi odlično. Se, slušaj, vidim se da ja si... Ja odlično znam gde ću. Znam ja da ti znaš. Nemamo šanse da ti Škorpija. Ne znaš. Pa da. Škorpija, ti me razumeš. Makar ako ne znaš ovako na svesnom nivou, sigurna sam da osjećaš u kom pravcu treba znam da imaš. Znam ja dobro, nego eto tako. Ti znaš, kada dođe me tako volim da lupim nešto. Da, ne si mogu rekao palo iskušenja da sama napišeš tekst? Ili makar da se malo umešaš u kompozitoru? Ja sam se umešala 2008. Pa dobro, od tad prođe 10 godina, nego mislim, među vremenu si pala opet u iskušenje. E pa jesam tako, ali to su teme neke koje ne bih ja ovaj... Dobro, nema veze što se tiče tema, nego... Opa, ti u stvari pišeš erotsku knjigu, a ne pesmu. To je eratska poezija, pa dobro, zašto nije, da ne? Nije, nisam rekla da je to eratska poezija. Pa rekla si bezobrazno. Pa bezobrazno, neki naslovi, erotika. Mislim, strašno, ovaj, tako, toliko su provokativni, da, pa opet ne ide, znaš kako, ja sam ipak majka. Ne mogu da kažem, jeste u stvari jedno dete mi je maloletno. Htela sam kažem majka, dvoje maloletne djece, ali nije tako. Ali nije, nažalost, i ono što ja znam kad je tvoje maloletno još dete u pitanju, to je da ona sad niže uspehe kada je ples u pitanju. Jeste, ona ti je ovaj, veliki ljubitelj hip-hopa, trenira u Beogradskom mikrotskom centru, u plesnoj grupi Beat Street. I stavili su po nekim skoro, takmičenjima. Da. Evo, pre neki dan su osvojili za dve koreografije. Tačke koreografije, prvo i drugo mesto. Evo, jutro su 4, ja sam išla da ispratim, otišli su za Sloveniju, na evropsko takmičenje. Svaka čast. I nisam mogla da spavam. I u pa 12... si došla kod kad nas. Kad nam se održava to takmičenje da ispratimo mi te rezultate? Sutra. A sutra, znači danas da. Se odmaraju, sutra će da... Ne, ne, evo, malo čas me je zvala ćerka, pitala kako ona da izračuna, koliko su kune, pošto su ovaj, u Hrvatskoj sada trenutno, u Zagrebu, idu malo u neki shopping i onda idu za Ljubljanu. Ove, i divno, nikad nije bila, ja kažem idi, to su divni gradovi, treba da vidiš i treba kako da putuje. Ne. I baš sam srećna, ona pakuje se sve fino, divno. I ako ima gledam, motiv, mislim se tako ti majka putovala uvek. A šta je sa starijom? Čime se ona bavi? Starija je druga godina mašinskog fakulteta. Ona, odlično. Eto, da sve završi kako treba, biće aeroinženjering u pitanju. Upa, lepo, interesantno. Da, da, pa nego kako, ne može, ovaj, nisam dozvoljavala da se tu dešavaju splavovi, čuda i tako. To može da kad se završi ispitni rok, raspuštena banda, to ne može. Nema raspuštene banda, nema raspuštene banda, samo čvrsta ruka. Jesam. Mislim, ja sam super mama, ja sam car. Ali, ali red mora da se šalimo, šalimo se, ali kad sam ljuta, kad onda... je disciplina, onda je disciplina. Da, da, znači, rad, ne može, red, ne može. Disciplina. Nego da pitam, jesu zadovoljne poklonima? Pošto znam da su imale rider listu kad si ti krenula tamo. Rider, znači ja sam dobila jedno 3 rider liste. Umeđu dopunjavala da, svaki da, dan, izmenama. Preko Vibera. Izmene preko i dopune Vibera. Preko Vibera. Non stop je to bilo, Victoria's Secret, ono, znači tamo ja završim jednu kupovinu, ajde drugu. I to je bilo ovako, znači otvorim kofer i sad njih dve tu i one čekaju ovako. Ja kažem, sačekaj malo, gde je moja kafa, stani. Nema kafa. Ucena, nema kafe. I onda sam ovako, ovako pljas. Pljas. I samo ovako. I tako onda je, jedna i druga su ovako bile pretrpane. Pa morala sam, mislim. Pa dobro, to se očekuje kako tubu, da dođe. Nostalgiju. Nema veze. Pa dobro, kako vama da dođe s puta, nije donala poklone. Ko, to je pa, sasvim ne, normalno. Baš sam onako i više nego što su očekivala. Pa mislim, kao i znači, svakam. Znači zadovoljna. Pa ja sam zadovoljna. To je bitno. Zadovoljne. To je bitno. Da. Uzajamna sreća. Majo, puno ti hvala što si bila naša današnja gošća. Hvala. Očekujemo tu novu pesmu, ne vem mogu da se misliš. Da, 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 pa dobro, dočekat ćete, mislim, sačekat ćete. Očeka, dočeka, znamo, čekajući go do. Dima se provedem, treba da se slikamo da. Posle. Jasno, sad ćemo odmah. Čim najavimo pesmu, slikanje sledi. Znaš šta smo spremile, Kaća? Ili me ljubi, ili me ubi. To su mi tražili, pa zbog da. Toga sam to ovaj... I... Shvatila si zapravo koliko su tvoje pesme popularne izvan granica. Ja sam to od uvek i znala. Ali sad si super. Ja to znam. Vidimo se uskoro. Hvala. We'll be right back.
gledati. Ako tebe sutra moram drugoj predati, nemili se oko mome sveta gledati. Ako tebe sutra moram drugoj predati. Il me ljubi, il me ubi, spasi me od tuge, da ne vide oči moje da si pored druge. Il me ljubi, il me ubi, spasi me od tuge, da ne vide oči moje da si pored druge. Da si pored.